Pozdrav svima ljudi, Mungos ovde. Evo u današnjem novom snimku pokušavamo da sa skuterom skočimo ovde na jedan točak na ovaj most. Da, da, se vidi, evo, naš pomoćni asistent je Ognjen King. Zapratite moj kanal u opisu. U opisu ovog snimka ću ja da ubacim. Sad ću ja da postavim ovde kameru, on će biti asistent. I ja ću pokušavam ovde da odskočim sa skuterom. Tako da... Ajde, krenemo. Krećemo. Evo nas ljudi. Znači ljudi, mogu da skoči, da se ide da vate zaleti, da skoči, da vidite show. Evo, pokušavamo sa skuterom za... Komentare, da mu ja napravim intro. Ko moj? 80 kubika. Vada točno test. Idemo da vatim zalet sad. Ovde kad sad oskočim, ajmo 50.000 lajkova, ne, ajmo 2.000 lajkova, ako prođe ovaj video 2.000 lajkova, snimamo ja i on, na crno se kupamo ja i on, pes. Oh my god, kaka ovo snima! Motherfucking fast. Jel dobro? Jeste, ali kako si skočio, on te usta. Sad mora da vidim. Ja mora da krenem. Evo ga video. Idemo u drugi pokušaj. Sam i ovamo sad da se bolje vidim. Ajde. Ajde, od tu. Evo su biti kad tu je ovaj mali. Da vidimo šta može da uradi. Gledajte ovaj skok ninja. Minđa i Mađa i sa njima ovdje. Oh my god! Nije skoč, sam podigio kraj. Oh my god. A to kad pišu? Nego nije skočio. Jeste, skočio je po tome. Podigio sam... Snijam, snijam! Ajde, drift, drift, drift! Oh, jebe, kevo je! Fuck yeah! Oh my god! Si ludi, sad izjebo, evo ga Vlada! Naravno, srpski ludak, naravno nisam pokazan. Mogu da pauziram klip? O, vrate, šta radi? Jebač motora, vrate. Ovo bilo na kraju najbolj. Da padne se uro. Nisam ni znao da će padne se uro. Snimamo vlog, idemo mi nas, četvoro, evo vidite i ovdje, dajemo vlog, ajde sad da krenemo. Evo nas ljudi, nastavljamo vlog. Bez ruku. Motherfucking fest. Idemo malo na Dunav. Današnji vlog je opušten. Ajde da se čekamo ove vozače. Inače, zajebano kad se skače ovamo. O, dobro. A? Koga je? Idemo na Dunav, a? Idemo, idemo. Fest. Motherfucking fest. Ej, ajde ovo, Stefane! Ja to ne mogu. Ne, samo radiš ovako. I? Ovako i ovako. To je to, nastavljamo kasnije vlog. Nas ljudi, eno, oni dvoje tamo pokušavaju nešto da urade. Ja zoomiram trenutno. Kad bi mi išli tamo, mi bi... Mi bi pravili... Inače, stativ je tu. Gle, snimam sa blicom je. A dan je. Maj bicikle. Mašina, rat.
Ljudi, ako evo, niste videli u mom klipu... Ja, može, gledaj sad ovo. Oh. Mada fucking fest. Jebi ga, kamera je to. I sad sam uklonio ono, viš. Može da ubaciš. Fuck. Ej. A bolje onako. Bolje onako. Sad ljudi... Sad ću idemo mi ovamo da se kupamo. Morat ću idemo. Evo, stižemo. Da vidite kako mi kaljao karburator, nemam zadnji blato. Ljudi, ako ne znate od koga onaj bicikli... E, čuti se, sad imamo. Zašto sam došao sa ovom biciklom? Ja sam kupio, dao sam 150 evra tačno za... A ona kršina što sam vozio, znači katastrofa. Otišla je na volan. Katastrofa. Ja sad bar imam mašinu, mogu da se vozim sa hashtag M. Mungos. Mungos. Ja bez tih osmica. Ja sam hashtag O, ognjem. I da krenemo na to crno. Duva vetar. Jebi ga. Evo sam ovde. Čekamo Ogija Kinga. Da dođe i idemo na Dunav. Sam došao se presvuče mi on isto. Pa će nastavimo vlog tamo. Inače... sam ponuo fest električno. Mogu da izdrži minuta, ajmo sad, evo ovi dvojica skaču. Vi, četiri, sad! Ja izvolim papuće, dete na odem. Šta? Pišite dole u komentare koliko sam sekundi. Čekaj, dite, čekaj! Nisi mnogo sigurno. Daži, pa i lado, dete. Hajde, hajde, daži. Evo, bomba! Bomba! Pozdraviti se i ti. I pregledi dobit će mungros kopiraj. Šta? Skloni taj štap da se ne bude neko. Hajde. Pa gdje ti vidi štap? Da ovdje baci dolje. Pa zaleti se! Ovo je bomba! Čekaj! Beži! A ne možemo da mi guriš! Fes! Dajte sad ovo! Lajk! Ja! Ajde skaču! Čekaj! Snimaj dalje! Za Dušana, jedan lajka za Ticu, 5000, može? Može. Pušiš kurac, Dušan. E, ako dođe 5000 lajkova na Mugosov kanal, taj što snimaš, skače Tica salto. Ile, ja skačem. I ovaj skače salto. Staviš... Šta si pušio? Si ga pušio kod vode? Izjavi se. Ljudi, ko će ovu papuću dobija 5000 €? Šta ti ovde? Ko će papuću? Bilo. Šta nemaš? Daj da te zoomiram. Ostavi lajk za našu publiku. Can you see ya, can? Vratite me kamermanu. Ako pitate da sam ja budala, nisam ja budala, ja sam žurio. Žurio je čovjek. Ja nisam žurio kad se grem, nego kad sam pošao. On nije žurio pri vožnji, on je žurio... E ljudi, znaš koji deo? Ovdje, tu ja... Pa znaš što ide pesak za njim? Pa plitko. E, pa si zmija, zmija, Ogi! Sad se ga zmija uvati za kurac. Family friendly kano. Ja moram obujem patike vrat. Žurio sam. Ja, ko ti za koga dođe? Ko stigne? E, pazo. Da se kupamo malo i sad ću da krenem kući. Ja sad ću da držim. Uje, bolj. Ujevat.
Dajte mi kameru. Ljudi, to bi bilo to za ovaj snimak, da me ne gleda neko. Ako se ne subscribe-ujete, uvočite da vas vidim. To bi bilo to za ovaj vlog, dobro, vidimo se. Vidimo se. Ostavite like, share i subscribe, mi se vidimo u sljedećem snimku, a do tada veliki pozdrav!